sad je bilo najvažnije. 4 minuta do kraja plus nadoknada. Toliko malo nas deli od Brazila. Ne dajte im da prođu Zmajevi. Podignuta zastavica, odlično. Sad samo treba krasti vreme. Pada mi na pamet Rajmond Kopa. Njega sam gledao na nekim starim još VHS kasetama, igrao 60. godina. Taj čovjek kad je u zadnjim minutima uzimao loptu, niko mu je nije mogao uzeti, zvali su ga gutač vremena. Sada nama treba jedan takav Kopa, bilo ko, da proguta vreme. Asmir Begović, 88. minut. Ova Hitchcockovska drama je na vrhuncu, na apsolutnom vrhuncu, crescendo. Radeći prenose BiH na Face televiziji. 4 u kvalifikacijama i ona prijateljska utakmica. Primili smo samo onaj gol protiv Slovaka. Dobro je. Ali neko kornera ne. Stiže Arlauskis. 2 minuta do kraja. Znači za neki minut i po četvrti sudija će pokazati koliko će se još igrati. Ali zaista osim onih izmjena koje smo imali, 3 litvanski ulaska Zakirovića, nije tu bilo ni jednog prekida da bi preterivao Cvajer sa sudijskom nadoknadom. Drži Senade loptu ili centrira i svaki sekund zlata vredi. Arlauskis, onda su mogli malo duže da odigramo ovaj napad. Dobro je. Adnane, ne žuri sine, ne žuri, tako je lepi, tako je. Sada gledam kad će se pojaviti četvrti sudija, Sea manje smeta mu igri. Sad još ima i važnije stvari. Arlauskis. Hvala Giedriuse. Adnane opet lagano sine. Ističe 90. minut. Znam da ste svi na nogama, sačekajte još malo, molim vas. Ja davno nisam na nogama, odnosno davno ne sedim, nebitno šta sam rekao. Spaha pušta Asmiru, Asmir to ispucava daleko van terena. 90. minut je istekao. Evo, Zari ističe za 5 sekundi. Šta sada tamo Cvajer pokazuje? Izgleda razgovor Papeta sa četvrtim sudijom. Neko je, čini mi se, pričao sa četvrtim sudijom, moje komentatorsko mesto je sa suprotne strane. Ne baš ljuti Krajišnik da dobije žuti karton. Na klupi Senijad Ibričić iz Sanskog mosta, rođen u Kotor Varoši, ali naravno vezan u potpunosti za stari dobri Sanski most. Krajiška krv, šta ćete? Definitivno ja malo imam izgleda. S obzirom na to kako znam da budem luckast, na opozitiv. Krajišnici su super ljudi. 3 minuta. Jana, ne daj, uzmite tu loptu. Evo, slobodan udarac za Litvaniju. Tako je to kad se ne uzme lopta na vreme.
2 minuta do kraja. 2 minuta do kraja. Daleko je, ali treba biti oprezan. Slobodan udarac za Litvaniju. Ovo je mali Sirgedas. Da li je moguće? Da li je moguće? Da li je moguće? Znači, Begović, 93. minut. Još 50 sekundi. Ibišević. Ibišević. Faul, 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 faul. Pjanić, Misimović. Deset, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1, kraj! Nije još, nije još, nije još. BiH je u Brazilu. Bosna i Hercegovina je u Brazilu. San je ispunjen. San je ispunjen. San je ispunjen. San je ispunjen. Ajmo! Ajmo! Još malo! Brazil! Brazil! Dolazimo! Kraj! U Brazilu smo! U Brazilu smo! U Brazilu smo! Bosna i Hercegovina je u Brazilu! To je to! Za ovo smo živeli! Bosna i Hercegovina je u Brazilu. Zmajevi su na svetskom prvenstvu. Tako je, Vedo. To je to. U Brazilu smo. Ispisali smo istoriju. To je to. Odora, mesto u našem studiju. Pozdravljam vas svaki, u Brazilu smo.